Na naziv iznad člana 30. i član 30. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Vlada i Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku nisu prihvatili amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Reč, prešla sam dalje, predsedavajući vodi sednicu. Ja bih vas molila, kao što mi ne držimo govore u sali, tako pustite predsedavajućem i predsedniku parlamenta da vodi sednice. I niko više, po poslovniku. Vladimir Pavićević, 2 minute. Hvala vam. Dame i gospodo, poštovana predsednice Narodne skupštine, poštovani ministre, poštovani gosti, mi smo podneli amandman na član 30 predloga zakona o privatizaciji, koji se, samo da podsjetimo ovde, nalazi u okviru trećeg poglavlja našeg predloga zakona, odnosno vladinog predloga zakona, a to je poglavlje metodi privatizacije. Član 30 čini 5 stavova i to su sledeći stavovi. Kaže, podnošenje prijave za učešće. Prijava za učešće podnosi se agenciji u roku utvrđenom u javnom pozivu koji ne može biti kraći od 30, niti duži od 90 dana od dana objavljivanja javnog poziva. Kada bi ovo bio neki prvi predlog zakona o privatizaciji o kojem mi u Srbiji razgovaramo, ne bismo mi imali primedbu na ovaj stav. Kao ni na drugi, kao ni na treći, kao ni na četvrti, kao ni na peti. Ali moramo ovde samo da podsetim i narodne poslanike koji aktivno učestvuju u našoj amandmanskoj raspravi povodom predloga zakona o privatizaciji, da nije ključno pitanje, ja mislim ovde, otkud ovoliki broj amandmana, pa i amandmana član 30, nego je pitanje zašto hitni postupak za ovaj predlog zakona, kada je, na primer, pre jedno sat i po vremena ovde, 2 sata, predsednik najjače političke stranke u ovom parlamentu i predsednik vlade rekao za izvesne zakone koji su označeni reformskim, a koji nisu ušli u proceduru u ovu Narodnu skupštinu, da nije toliko važno da li će u skupštinu dođu u junu, julu ili avgustu. Gospodo, ako nije to toliko važno, pa zašto smo onda bili hitri sa ovim predlogom zakona koji je zaista veoma važan i evo danas imamo potvrdu da je trebalo na drugačiji način o njemu ovde da raspravljam. Dakle, predlažemo brisanje člana 30 kao što je bio slučaj sa svih prethodnih 29 članova predloga zakona o privatizaciji. Hvala.